Tako da ako narod nije uvređen i uzbuđen onim što te nevladine organizacije čine, onda nije sigurno ni plakatima, ću sad pokazati taj plakat, jednog nevinog čoveka, jer načelo legitimnosti kaže da je svako nevin dok se ne dokaže suprotno. Ni u jednom sudskom postupku nije dokazano da gospodin čije ime ovde stoji, srpski general Ratko Mladić, je kriv. On je samo optužen. A da li biste lepili te plakate kada biste dobili presudu suda da je on kriv? Da li? Pustimo sad šta bi bilo kad bi bilo. Mi smo ih sad lepili, sada je čovek nevin, on je trenutno heroj za ovaj narod, ne trenutno, već još od ratnog perioda. Kao što kažem, naša načela su zakonitost, mi poštujemo u svakom obliku zakone ove zemlje. Koliko smo prekršili zakon govori i to da su naši saborci danas pušteni na slobodu. Jednostavno, uvažena je žalba njihovih advokata. Nije ni rat baš da su saborci. Tako reći, nije rat, ali... Je li ovo političko puštenje bilo? Ne, nije političko. Podržalo vas je dve političke stranke, opozicije su vas podržali, socijalistička partija, nešto manje, nešto mnogo više, Srpska radikalna stranka, pre svega. Jeste. Jeste vi zapravo nevladina organizacija Srpske radikalne stranke? Nismo, mi smo autohtona, nestranačka nevladina organizacija, iza koje ne stoji ni jedna politička stranka, ni jedna ličnost koja ima veze sa politikom. Ali ste sada učinili dosta za političku promociju, doduše ne samo Srpske radikalne stranke i... Mi promovišemo Srpske... I LDP je iskoristila vašu akciju, pa i neke druge stranke da se promovišu. Sve to njima na čast. Ja bi se sad iskoristio da se lično i u ime pokreta zahvalim Srpskoj radikalnoj stranci na zaštiti koju nam je pružila u medijima, jer od jutra kako su osvanuli naši plakati, pojedini političari su pokrenuli čitavu medijsku hajku ka nama, da se mi pohapsimo, pronađemo kako smo jedini mi problem ove zemlje, da je test vlade to da li ćemo mi biti otkriveni. Kao što može da se vidi, mi smo potpisani na ovim plakatima, na tom sajtu imaju naše slike i mi ne bežimo ni od kojih odgovornosti. E sad, bez ikakve aluzije na vas, ali zašto vi niste bili uopšte? Jeste učestvovali u toj akciji? Nisam učestvovao u toj akciji, nisam imao priliku. Uhapšeni su samo učesnici? Nisu ni uhapšeni samo učesnici. Pozvan je prvo Rade Ljubičić, čije ime je i registrovan pokret. Kada je on dobio poziv za običan razgovor u kontekstu građanina koji može da ima veze sa tim događajem, s njime je otišao i njegov drug, to jest i moj, Đurać Čvokić. I to su ta dva mladića koji su... To su ta dva mladića koji su osuđeni prvi na 30, drugi na 20 dana. I šta mislite, šta je prethodilo ovom današnjem njihovom puštanju? Mislite da je to isto politički pritisak? Nezavisno sudstvo, to je prethodilo. S obzirom da je sudija promenjen i s obzirom da je čitav postupak vraćen, oni nisu oslobođeni, sve je samo vraćeno na početak. I sad ide se bez političkog pritiska, s nezavisnim sudstvom, na pravdi Boga, istini, slobodi, jer njihovim hapšenjem prekršena su ljudska prava. Ali su za vas ljudska prava svetinja? Moral je svetinja. Da li su ljudska prava u onom smislu u kome se shvataju u zapadnom svetu za vas ideal? U cijelom svetu u kojem se shvataju jesu svetinja, s obzirom da ako se ljudska prava ne poštuju, time se vraćamo u neki mračni period nižeg stupnja civilizacije. To vas pitam zato, da li biste vi eventualno sutra kada bi neka druga nevladina organizacija ili politička grupacija bila pod udarom policije i zakonodavstva zbog lepljenja svojih stavova političkih. Recimo LDP lepi, nešto što se vama ne sviđa. Lepili su, samo da kažem. Da, da, da. Da li biste branili njihovo pravo da to lepi? Branili bi načelo slobode. Svako ima pravo da iskaže u okviru zakona svoje stavove. A zašto onda delite? LDP je već lepio. Ako ne znate ulicu, čini mi se u Požarevcu baš, lepili su table ulica žrtava Slobodana Miloševića. Da, ali žrtve Slobodana Miloševića nisu na poternici nijednog suda.
uvredljivo je. U Požarevcu je tada bio SPS na vlasti, pa ih nije pohapsio. I stvarno niste čuli da je bilo žrtava režima Slobodana Miloševića? Svaki režim za sobom odnosi žrtve. Ne, ne, ilegalnih, u smislu Ibarske magistrale, u smislu... To, nemojmo sada o tome. Naveo bi još da je biro organizacije za koje stoji LDP lepila skoro, to je preimenovala više ulica. Neću sad govoriti da ih ne bi popularisao, ali niti smo dizali nikakve prijave protiv njih, čak šta više oni su vređali jer su srpske trgove, bulevare i ulice nazivali po, ne znam, štrumfovima, moćnim rendžerima i ostalim glupostima. Isto ne bi smatrali da je to pravedno kad bi oni bili uhapšeni. Jer, evo mogu reći... A zašto onda delite Srbiju? Znači, ja gledajući vaš sajt... Srbija je jedinstvena. Ne, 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 vi je delite, znači, jedno pišete na vašem sajtu... I iza toga stojimo. Ne, ne, a drugačije malo pre kažete ovako, nekoga finansiraju zapadni, je li to aluzija da je neko ovde izdajnik u Srbiji? Izdajnici postoje u svakoj zemlji, u svakom narodu. Ja ne mislim da postoje... Dobro, ko daje licencu izdajnik patriota po vama? Delo koje ti ljudi čine... ih opisuje kao rodoljube ili kao izdajnike, kako već dobro, narod osjeća. Dobro, zar ste sada na svojoj koži osetili kako izgleda kada se jedan dobar deo javnosti digne protiv vas i kaže... Naprotiv, jedan mnogo veliki, to je jedan dobar deo javnosti, se diga uz nas. Mi smo svakim danom dobijali stotine mailova podrške gde god bismo se javno pojavljivali, jer mi smo... od dana hapšenja do danas svaki dan imali akcije, deljene letaka, lepljenja, plakata. S druge strane ste dobili veliku, trpili ste veliku javnu osudu mnogo od strane političara, od strane nevladinih organizacija. Od strane naroda, nekog dela naroda. Jedan deo naroda, ajde da... Pa ja lično nigde nisam doživeo da me je nekom prstom ukazao na meni i kaže da vi ste ti koji ste prst u oku ovom narodu, ovoj državi. Već gde god bismo se pojavljivali s obzirom da imamo svoje prepoznatljive majice sa grbom svoje organizacije, svugde smo bili pozdravljeni. Da li vi mislite da nacije treba da budu odgovorne za zločine koji su se desili, za dela ili... Ne postoji kolektivna odgovornost za zločine. Čak ni u Nurnberškom procesu gde se sudilo nemačkim nacistima nije nemački narod ili Nemačka kao država osuđena, već individue. Tako da i u ovim sukobima na prostoru ex-Jugoslavije na Balkanu moguće, to je sigurno, da sa svake strane su se dešavali ratni zločini, ali jedno je kada se... Pošto vi negirate, tako, to nismo još da sad pomenuli, ali vi zapravo negirate legitimitet Haškog tribunala. Sam to dobro interpretirao. Kakav je legitimitet Haškog tribunala? Jer otišao nevin čovek tamo, predao se sam, 5 godina ne počinje suđenje. Svako je nevin ko dođe, dok ga ne osude. Zašto nevinog čoveka onda ne puste, već ga 5 godina drže ili nek počnu suđenje? Govorim o profesoru doktoru Vojislavu Šešelju. Njegov primer govori da nijedan Srbin više ne treba da ode u Hag, jer to neće biti opstrukcija ove države. Hag, da se pokazao kao častan i pravičan sud, svi bi se njemu odazvali. A šta mislite? Ratko Mladić kao jedan častni general i oficir ne beži od te odgovornosti, ja verujem, kada bi Hag bio pravedan. Pa to je politički proces. To je sud u kome ima 90% optuženih Srba, osuđenih Srba. Naser Orić, koji javno zna kakva je zlodela činio, dobio je 2 godine, pri tome 2 godine bio u sudskom procesu. Što znači direktno puštanje. O čemu mi tu pričamo? A jel mislite onda da je Srbija trebala da goni počinitelja? Srbija treba da goni ko je počinio sa srpske strane ratni zločin. Ali ja želim da kažem da je jedno ratni zločin iz osvete i iz pomračenja svesti, a drugo je kada je to kao državna politika Hrvatske imala svoj program etničkog čišćenja Srba, genocida, to jest jedini genocid koji se desio nakon Drugog svjetskog rata se desio nad Srbima. Time mislim direktno na akciju Oluja, da je 250.000 Srba očišćeno s prostora Krajine, Dalmacije, Korduna. I sada sami sebi skačete usta, ali ja vas molim, imat ćete prilike da odgovorite, samo da pogledamo reklame.